Veliki pozdrav, dragi prijatelji. Dobrodošli na kanal Riznica blagodati. Naš gost i domaćin je Nemanja Boričić, psiholog. Pa eto, Nemanja, hvala ti puno na izvornom vremenu. Hvala tebi puno što mi pomažeš da ujedno budem i gost i domaćin na mom kanalu i da možemo da odradimo ovaj i sve druge slične intervjue. Eto, naravno, i meni je drago. Eto, prvo pitanje za tebe. Šta ti misliš, zašto strašljivci neće ući u carstvo nebesko? To je onaj stih iz Otkrivenja, znači gdje Gospod nabraja ko neće ući, pa na prvom mjestu su strašljivci. Mm-hmm. Samo sekundu da pronađemo taj stih. Kad analiziramo sve te ljude koji su navedeni kao oni koji neće ući u carstvo nebesko, nama u ljudskoj logici deluje da su neki manji, a neki veći grešnici i onda nam možda postane nejasno kako je moguće da će Bog i uplašene ljude, strašljivce, i recimo kurvare, vračare, ubice, da dozvoli da oni podele istu sudbinu. Stvar se lakše razume i bude nam razumnija kada shvatimo da postoji jedan zajednički imenitelj za sve ljude koji će biti sa one strane Božje milosti, sa one strane spasenja, sa one strane grada Jerusalima, odnosno zidina grada Jerusalima zlatnoga koji će sići s neba kao nevesta. A to je njihov zajednički imenitelj i zajednička karakteristika je da nisu nanovo rođeni. Što će reći? Da nisu prihvatili spasenje, da ga nisu stavili na najviše moguće mesto, da nisu dozvolili Duhu Božjem da ih promeni. Recimo, mi kada Bibliju želimo da tumačimo, najispravniji način da tumačimo Bibliju, to je ono što nam je Bog dao kao razumnu stvar, jeste da ispoštujemo neka pravila. Znači, jedan tekst u Bibliji nećemo razumeti odvojeno od svih drugih, kao da nema veze sa drugima, već ćemo jednostavno taj tekst posmatrati u širem kontekstu knjige u kojoj se nalazi, ali i u najširem kontekstu Biblije. Također ćemo pokušati da nađemo slične tekstove koji govore na istu temu u različitim knjigama. I onda kada ispoštujemo i istorijski kontekst i literalni kontekst i određena pravila kao što je sola skriptura i tota skriptura, znači nećemo van Biblije da tražimo odgovore za biblijska pitanja. I nećemo tražiti samo na tom mestu, tota skriptura, pravilo to kaže, nego ćemo u celovitoj Bibliji pronaći taj odgovor. Kada analiziramo ovo pitanje koje si postavio, vidjet ćemo da neki tekstovi govore na drugim mestima sličnu stvar. Recimo, Gospod će reći da telo i krv ne mogu naslediti carstva Božjega. Ta sintagma, ta fraza telo i krv odnose se na ljudsku nepreporođenu prirodu. Sjetite se kada Petar čuje od samog Gospoda Isusa Hrista koji kaže ja ću postradati od ruke neznabožaca. Šta kaže Petar? Neće to od tebe biti. Kao da hoće da kaže pa nemoj da dozvoliš da postradaš, strašno je stradati, izgubiti svoj život fizički. A šta mu Isus kaže? Tebi je to đavo rekao, je li tako? A pre toga kada Petar kaže ti si Hristo, sin Boga živoga, Gospod Isus Hristo se okreće i kaže telo i krv tebi to nisu rekli, nego Otac moj koji je na nebesima. Očigledno da ljudska priroda donosi jednu uplašenost za sebe, nemarenje za Božju reč i ona nas limitira ako se na nju oslonimo. Neko je, na primjer, po prirodi uplašen i on razumom otkrije da ga Bog poziva da mu preda svoj život i vidi da je istina bolja od laži, da je Božja reč ispravna, da su određene druge stvari lažne u kojima je živio do tada. I čovjek osjeća poziv od Boga da se preda Bogu. Međutim, počne da analizira ta ljudska logika, to telo i krv, što ovaj Gospod kaže, ta naša grešna priroda. Joj, ako ja sad odem za Bogom, pa ostavit će me otac, pa prognaće me porodica, pa izgubit ću posao. Pa... I onda čovjek zbog tog straha za svoju egzistenciju kaže Bogu večnome, zajedništu sa večnim Bogom, sa dobrim Bogom, sa milostivim Bogom, sačekaj, još uvijek nisam spreman. Ili, drugačije rečeno, bitnija mi je fizička egzistencija ovdje nego večnost sa tobom. Nije li to zlo kada analizirate koliko je poniženje koje Bog doživio došavši da živi među nas,
koliko je milostivo otvorio svoje ruke da potrčimo u njegovo spasenje i da prihvatimo plan spasenja, i onda osoba strah za svoju fizičku egzistenciju stavi kao barijeru ispred toga. Jednostavno, drugi tekstovi kažu, recimo, kada je bila rasprava u prvoj crkvi da li se obrezivati ili ne, došli su lažni učitelji koji su govorili: nije Hristovo spasenje, njegova prolivena krv dovoljna da nas opere, moramo da dodamo još nešto. I onda su ljudi bili pokrenuti u to vreme da izgube veru u dovoljnost i delotvornost Hristove žrtve i da krenu da se obrezuju. I onda apostol Pavle, kada ulazi u taj kontekst, te rasprave, da li obrezanje ili neobrezanje, on kaže jednu neverovatnu stvar koja nam pomaže da razumemo ovo tvoje pitanje. Kaže: ne pomaže ni obrezanje, ni neobrezanje, nego nova tvar, novo stvaranje. Znači, da bismo mi bili u carstvu Božijem, kaže Gospod Isus Hristos Nikodimu kad se sreo s njim, mi moramo na novo da se rodimo. Dakle, nije bitno da li smo kurvari, da li je to greh kome smo skloni, da smo strašljivci, da smo sebičnjaci, vračari, idolopoklonici, šta god. Ako se na novo nismo rodili, mi ne možemo doći u carstvo Božije. To kaže Gospod, to kažu apostoli, to kaže čitavo sveto pismo. Strašljivac je neko ko iznad sile, slave i veličanstva Božijeg pred svojim očima neprestano uzdiže probleme. Jednostavno, on svojim životom pokazuje da za njega, u njegovom iskustvu, problemi, sile zla su veće nego li Bog, a takođe i da mu je bitniji ovaj život i ego, greh, jednostavno rečeno, nego Bog. Jer pazite, kada tamo kaže da u carstvo Božje neće ući niko nečist, ta ljudska grešna priroda je nečista i nama treba obnovljenje, nanovo rođenje. Da bi čovek doživeo to nanovo rođenje, i pre oca, i pre majke, i pre svog fizičkog života, treba da stavi Gospoda na prvo mesto. Ako to ne uradi, čovek je jednostavno zapečatio sebi sudbinu i jednostavno zbog straha izgubit će večni život. Ja, recimo, sam po prirodi bio sklon strahu, izuzetno sam se plašio kroz život svega i svačega, možda se to nije videlo nekada, možda sam vešto glumio, ali jako sam bio uplašen, i pogotovo kada je Bog ušao u moj život kao momka od 18 godina, kada mi je stavio kroz reč Božju šta me sve čeka ako stanem na njegovu stranu, da me ne čekaju ruže, da me ne čeka slava ovog sveta, da me čeka i smejavanje i na neki način ruganje, blaćenje, odbacivanje. Ja sam se jako plašio i dugo mi je trebalo da stanem čvrsto na Božju stranu. I kada sam stao, nisam se ja sam promenio. Jednostavno, samo je bilo potrebno da kažem: Bože, ja se plašim i vidim da iz ljubavi prema ovom svetu i drugim nekim stvarima, ja jednostavno tebe sam stavio na čekanje, umjesto da svet stavim na neko drugo mesto. I tu mi je neverovatna stvar da je Bog rekao da samo treba da mu priznamo to. Samo treba da kažemo: plašim se, i pomozi mi da prevladam to. I Bog će to učiniti. Problem sa strašljivcima je što nikada ne dođu Bogu sa tim svojim strahom. Strah možda nekada deluje nama, nije toliko strašan kao ubistvo. Jeste strašan. Ako nas Bog zove da dođemo k njemu, jeste strašno da ostanemo u strahu. Zato što ka nama dolazi večna sila nebeska koja može da nas promeni. Imate u Starom zavetu primjer jednog od sudija, zvao se Gedeon. On je bio strašljivac, preplašen. I Bog dolazi k njemu i kaže mu: Gospod je s tobom, hrabri junač. Zamislite nekom uplašenom čoveku da vi kažete da je hrabri junak. I on kao: kako, kakav je ovo pozdrav? Kako je Bog sa mnom kad gledaš šta me sve snađe? A Bog koristi tog strašljivca koji mu je dozvolio da se proslavi preko njega, Bog se proslavlja preko njega i oslobađa Izrael od idolopoklonstva. Znači, kad Bog uđe u moj tvoj život, on ne gleda na naš nervni sistem, sklonost ili nesklonost anksioznosti i tako dalje, pa onda kaže: ajde, ako možeš, kreni sa mnom. Ne, on nama otkriva svoju silu, svoju ljubav, svoju dobrotu i oslobađa nas. Zašto je strašljivost jednak greh kao i, recimo, kurvarstvo? Iz prostog razloga. Mi, kada Bog ulazi u naš život, mi trebamo svoj fokus sa greha
da usmerimo na božansku ljubav. Ako se ne desi to, mi ćemo se plašiti. A šta jedino može da istera strah napolje? Savršena ljubav Božja, kaže apostol Jovan. Ljubav izgoni strah napolje. Zašto smo mi strašljivci? Zato što nismo dozvolili ljubavi da nas dotakne. Ostali smo u grehu i zato se plašimo. Tamo gde je savršena ljubav, gde je fokusiranost na savršenu ljubav, tamo nema straha. Jer smo pomireni s Bogom, kroz Hristovu krv očišćena je naša savest i mi radosno možemo da živimo sada sa Bogom. Ako nismo primili oproštenje, ako nismo primili pomirenje sa Bogom, mi ćemo se i dalje plašiti. Da, da, eto, ima najzanimljiv stih u evanđeljima, kad Isus šeta po moru i kad ga Petar vidi, polazi za njim i jednog trenutka kada Petar gleda u talas, on počinje da se davi. Znači, zanimljivo je, a dok nije gledao u talas, dok gleda u Isusa, on je normalno mogao da ide po vodi. Tako, znači, s toga vidimo da naš fokus ne treba da bude na problemima, nego uvijek na Bogu, bez obzira, jer ne postoji taj problem koji Bog ne može da reši. Da, ali za to nam treba i iskustvo, znači hod sa Bogom iz iskustva u iskustvo da doživljavamo čudesa Božjeg izbavljanja i onda da nas oduševljava sve više i više ta božanska nezaslužena ljubav i njegova dobrota i da taj hod sa Bogom stvori jedno, kako tamo apostol Jakov kaže, a i Petar, iskustvo. Znači da mi budemo prekaljeni junaci Hristovi. Znači mi kad uđe Hristos u naš život nismo odmah savršeni. Nismo posle ko zna koliko desetina godina. Ali šta je zanimljivo? Raste naše poverenje u njega, iz iskustva u iskustvo. I onda to poverenje treba da dovede do jedne hrišćanske zrelosti. Sasvim je normalno kada malo poznajemo Boga da osjećamo nesigurnost i strah. Ali je ideal kako rastemo u spoznanju božanske ljubavi, božanske prisutnosti u našem životu, nezaslužene, da se oslobađamo straha i da se vidi taj jedan mir u našem životu koji nije plod ljudske mudrosti. I znate kada će se to najviše videti? Biblija o tome ne ćuti. Biblija kaže da dok još ne dođu ta finalna vremena, teško da može da se razlikuje pravednik od bezbožnika. Mnogi bezbožnici, možda sam ja taj, nikad se ne zna, su obučeni u jagnjiće ruho kada je dobro, kada je mirno, ali kada se budu zadrmali temelji zemlje, kada se zemlja bude tresla, kada razne zakonitosti i, mogu da kažem, norme na koje smo mi navikli budu srušene, kada krene haos, tada će se poznati razlika između pravednika i bezbožnika. Jer pravednik je grešnik koji se pomirio s Bogom kroz Krista, predao Bogu greh, je dozvolio da verom budu očišćeni svi njegovi ili njihovi gresi, ili njeni gresi, i pomirio se s Bogom, počinuo je u božanskoj ljubavi. I iako ima onaj prirodni ljudski strah kad se nešto dešava, nema onaj smrtni strah koji proizvodi nečista savest. Jedna poruka za svakog od nas. Ako želimo zaista da ne budemo strašljivci koji će završiti u ognjenom jezeru, sa kurvarima, vračarima i drugim nepreporođenim i nepokajanim ljudima, prihvatimo oproštenje koje nam je Gospod dao. Prihvatimo krv, savršenu krv prečistog jagnjeta, koja može, apostol Pavle kaže, da očisti našu savest od zlih dela. Kada se to desi, čovjek ne brine da će živjeti ili umreti. On je u miru s Bogom, pa šta god se desilo, neka se desi. To je Hristova vera na toj barci koja se ljuljala. On spava, zašto? Zato što apsolutno zna da Otac je onaj koji brine o njemu i da se ništa nepredviđeno neće desiti. I u miru je sa Ocem. A učenici još ne razumeju žrtvu, još ne razumeju Božju ljubav kao što će razumeti kada dođe do izlivanja Svetog Duha koji će ih poučiti svaku istini. Tada kad su oni doživjeli to preobraženje, Petar koji je bežio i bio strašljivac i odricao se od Krista, ne znam ga, ne poznajem ga, šta je rekao? Ma, raspite me i to na opačke. I nije se plašio, izašao je pred hiljade ljudi i rekao, vi ste razapeli Gospoda Isusa Hrista, načelnika i začetnika života, pokajte se. I zaista sila duha je mogla da deluje preko njega. Strah nije Božji metod kako Bog radi. Gde god postoji strah i kontrola strahom, znajte da tu postoji potpis Božijeg i neprijatelja svih ljudi.
Da, Sotor. to si jako lepo rekao. Baš sam gledao jedan da je dokumentarac da govori o toj veri i tu se kao primer navodi se Noe. Pošto tamo piše da je on da je on kao bio pravedan, zapravo nije on bio pravedan zbog svojih dela, nego bio pravedan zbog svoje vere. Tako Zato što je on apsolutno verovao Bogu na reč i vidimo tamo da se ta barka gradila 120 godina. je. A pazite kako je to, on poverova Gospodu dok se još ne zbito. Da, Dakle, još dakle. se nije zbilo, nikad kiša padala nije. On je poverovao Gospodu, a ta vera na koju nas nadahnjuje Duh Sveti, ona kroz dela radi. Ne da bismo se spasli, nego zato što već živi realnost Božjih obećanja. I on je gradio barku, ljudi su ga ismejavali, ismejavali, on je posvećeno gradio barku jer je verovo Božjem obećanju dok se još nije desilo. To je model, jako si lepo rekao, to je u stvari slika najpraktičnija i plastičnija vere. Znači, Božja reč, Bog mi se obraća, nešto govori i obećava mi, to nešto se još nije desilo, ja treba da mu poverujem u to i da radim kao da je on tu, kao da je realnost o kojoj on priča već tu i da se povinujem njegovim zapovestima iz ljubavi. I tako i mi treba Da, da pa to je čini se živimo. bio jedan serijal koji je radio, to neko, ne znam, neko to objavio, Doug Bachelor i još neki teolozi. I baš su govorili o tome, pošto serijal je bio poslednje vremena, nisu govorili, pošto piše tamo da će se pojaviti rugači, kao što su bili u novo vreme, tako će biti i u naše vreme. I onda su navodili primer Noja, i njegove vere, pa to, zato sam se setio i toga. Evo, sledeći pitanje za tebe, šta ti misliš? Naprimjer, da li Bog zna naš put, odnosno šta ćemo mi izabrati i pre nego što smo rođeni? Kako da ne? Znači, on zna šta ćemo mi izabrati, zato što on ne živi u dimenziji vremena, on je sveznajuć, znači mi smo u dimenziji vremena. On kaže, za mene je jedan vaš dan kao 1000 godina. Zamislite sad to. Čak ne možemo ni da pojmimo to našim sposobnostima umnim. Kako to sad za nekog kao što je Bog, jedan naš dan, 24 sata, mogu tako da se rastegnu da ih Bog posmatra kao 1000 godina, i kako to da naših 1000 godina je tren za Boga? On hoće da nam kaže, ja sam Bog, vi ste stvorenja, ja sam van vremena, vi ste u vremenu, ja unapred vidim šta će ko da odluči, ali gledajte sad ovo, on ne radi na tome da mi to odlučimo, o nas, recimo zlo da odlučimo, Da. on vidi da će neko da učini zlo, ali ne radi on na tome, nije nas on naterao na to, to smo mi sami odabrali izborom svoje slobode. Ali on vidi šta ćemo mi odabrati. Tu ljudi imaju malo problema. Znači, kada kažete da Bog sve unapred zna, onda ljudi kažu, pa što mi još sudi kad sve zna šta će da se desi? Pa to što on zna šta će se desi, ne znači da nas je on naterao na to. Nego on jednostavno vidi šta će biti naši postupci, šta ćemo mi uraditi svojim slobodnim izborom u određenim kušanjima i u određenim situacijama. Imamo stihove gde Bog kaže za Jeremiju, još dok si bio u utrobi matere, ja sam te imao u svojem umu, video sam te, izabrao sam te za proroka, je li tako? To ne znači da ga on naterao na to. Jeremija je mogao to da odbaci, ali Jeremija nije odbacio i Bog je to unapred video dok se još nije zbilo i zato kaže, a ne da je Jeremija nateran da bude prorok. Jednostavno, Jeremija će u nizu situacija birati da ostane, prvo da bude, pa i da ostane Boži saradnik u planu spasenja ljudi u datom vremenskom periodu. Ali on je pristajao na to, nije ga Bog naterao, a Bog je samo unapred video to. I to je jedna velika stvar za nas, zato što znamo da je Bog pravedan, da Bog nikoga na silu neće uterati u raj i nikoga na silu neće izbaciti iz blaženstva Božje prisutnosti, to će ljudi učiniti svojim izborima, ali jako ohrabrenje za nas je da Bog vidi kraj od početka. I otuda proročki element Biblije. Znači, Bog unapred vidi 2000 godina ranije u Pavlovo vreme kakva će vremena biti u mom i tvom današnjem trenutku života, u ovim posljednjim vremenima kako ih Biblija naziva. Unapred on vidi da će deca biti nepokorna roditeljima. Pa nije Bog doveo do toga. Do toga će dovesti izopačeni zakoni, neodgovornost roditelja, duhovna slabost hrišćanstva koje se odreklo odgovornosti za sistem, za slobodu, za radost, za istinu, za pravdu, za bilo šta. I Bog vidi te ljudske izbore u budućnosti i Bog nam ih unapred otkriva. On otkriva posljednje događaje.
Nije on naterao Sotonu da radi to što radi i demone da rade to što rade i otpalo čovečanstvo da radi to što radi. Bog je samo unapred to video. Zašto je to za nas važno? Pa ja mogu da imam poverenje da je Bog taj koji kontroliše stvari. Iako zna šta će se desiti, on mi kaže budi hrabar. Učenicima kaže vi ćete biti progonjeni, odvođeni na sud, ali ne bojte se, ja sam nadvladao svet. Kad budete videli da se to dešava, setite se da sam vam ja sve to rekao. I to je jedno ohrabrenje, čak u smrtnom času hrišćani u vekovima su iza nas, su imali spokojstvo, iako su umirali, malo paradoksalno. A zašto su bili spokojni? Jer su znali da je Bog sve unapred najavio, a samim tim da će on na kraju imati zadnju reč. Da, to je isto zanimljivo, čini se da su umirali na lomačama i da su pevali. Da, to je bilo nešto što je čak razjarilo Nerona i mnoge druge, ja bih rekao, vojnike zla koji su proganjali ni zbog čega. Znači, Boži narod, ta smirenost, ta pesma na lomačama ili u Koloseumu i na drugim mestima gde su se ljudi ismejavali njihovim ubistvima i tako dalje, taj mir je dovodio ljude zla, naravno, u bezumlje. Znači, da. Totalno ludilo. Da, isto, samo da sam dodežen ovo kad si rekao za znači, da Bog zna šta ćemo mi izabrati i baš to su isto neki teolozi jako lepo pričali da postoji jako dobar razlog, na primjer, zašto smo mi, to je svako od nas, sa ovim našim karakternim osobinama rođeni baš u to vreme i baš u tom gradu i na tom mestu. I zapravo da oni kažu da mi ne živimo zbog nas, nego zbog drugih ljudi, kako bi drugim ljudima bili na koristi. Tu se znači vidi koliko je ta ovaj, savršena, ta božanska promisao, kako nekako on to sve već unaprijed ovaj, zna i sklapa te kockice. Tako Bog je najbolji planer i Bog najbolje zna i vidi stvari i jako je veliki blagoslov i prednost, privilegija odgovoriti na Božji poziv u tom vremenu, u tom trenutku kada on usleđuje u našem životu, kada se dešava Božja intervencija u našem životu i pratiti Boga onako kako nas on vodi, jer on želi, takav je jednostavno, ne može protiv sebe, želi da ne samo nas blagoslovi, nego kao što ti sad rekao, on želi da nas učini blagoslovom za druge. Zamisli kada ti shvatiš da Bog ima plan sa tobom, da ima neku viziju, kada primiš tu viziju Božju, gde Bog unapred pokazuje kakav plan ima sa tobom, i kad ti posvećeno iz trenutka u trenutak proživljavaš tu viziju, radiš na njenom ostvarenju, i kad se desi ostvarenje njene vizije, a obično je Božja vizija uvek usmerena na blagoslov drugih kroz osobu kojoj daje tu viziju, kada ti doživiš to ostvarenje te vizije i blagoslov ljudi oko sebe, to je radost koja ne može da se zameni apsolutno ničim. To je izraelski narod u ono staro vreme dobio od Boga. Kaže da budete poseban narod. Kroz da budu sveštenički narod. Sveštenički narod, narod dobitka, narod kroz koji će se blagosloviti svi drugi narodi. I ako čovjek prihvati tu viziju, radost čak i u patnji, čak i u nevolji, ali ako čovjek ne prihvati viziju celog života, ima osjećaj da je promašio. Da je promašio metu i cilj. Da. Eto, sad smo govorili o tom Božijem sve znanju. Pa šta ti misliš, zašto, na primjer, zašto Bog nije izabrao da ne stvori one anđele za koje već znao da će se pobuniti? Znači, onda ne bi ni on morao da bude ubijen na krstu. I, eto, baš, o tome sam baš često razmišljao. Ajde samo sekundu da probam da nađem. Sad si me podsjetio. U trenutku mi je pala misao na pamet. Ima jedan autor koji se zove C.S. Lewis, hrišćanski filozof i pisac poznati. Baš on je rekao jedan fenomenalan citat, samo da probam da nađem na brzinu, da on ne može da zamisli svet u kome bi stvorenja koje je Bog stvorio bila kao roboti. Znači, koja bi mogla da biraju samo ono što je Bogu milo. Neki kaže možda, Bog je stvorio, znači knjiga se zove Hrišćanstvo, preporučujem svima koji mogu da je pronađu, znači Hrišćanstvo, knjiga od C.S. Lewisa, čitao sam je na prvoj godini fakulteta, znači bio sam šokiran kako duboka filozofija hrišćanska. Kaže, Bog je stvorio bića koja imaju slobodnu volju, a to znači stvorenja koja mogu da idu i pravim
i pogrešnim putem. Neki misle da mogu da zamisle stvorenje koje je slobodno, ali bez mogućnosti da krene pogrešnim putem. Ja to, kaže on, ne mogu da zamislim. Ako je nešto slobodno da bude dobro, onda je to isto tako slobodno da bude i zlo. Upravo slobodna volja je učinila zlo mogućim. Zašto je onda Bog ovim stvorenjima dao slobodnu volju? Je li to u stvari pitanje, je li tako? Da, da. Zato što slobodna volja, iako čini zlo mogućim, jedina daje vrednost ljubavi, dobroti i radosti. Svet automata ili ti stvorenja koja rade kao mašine, ne mogu da verujem da bi bilo vredno da takav svet postoji. Sreća koju Bog namenjuje svojim višim stvorenjima jeste sreća našeg slobodnog, dobrovoljnog sjedinjavanja s njim i s jednim i s drugim u ekstazi ljubavi i radosti s kojom se ne može uporediti ni najstrasnija ljubav između muškarca i žene. Zato oni moraju biti slobodni. Znači, zašto je Bog stvorio bića sa slobodom, a znao je da će pogrešiti? Zato što je on ljubav i sloboda je preduslov za ljubav. Bez slobode nema ljubavi. Ajde malo plastično to da oslikamo. Nama je rečeno u Svetom pismu da mi živimo u vremenima koja su posljednja, sa različitim karakteristikama tih posljednjih vremena, i kaže se da će na kraju Bog dozvoliti da jedan svojevrsni konglomerat između dve zveri i Sotone uspostavi sistem, i to je pred našim očima se dovršava ta cela priča, u kome će naterani biti ljudi da moraju da se poklone tom lažnom sistemu, da moraju da se poklone lažnom zakonu, verskom zakonu koji će zakonski biti uspostavljen. Vidjet ćete, uskoro je to pred nama, pa svi oni skeptici koji ne veruju to vidjet će da li je Božja reč istinita ili lažna. Znači, Božja reč nam kaže, živjet ćemo u takvom vremenu, čak ćemo biti, pazite sad ovo, uslovljeni da jedemo, pijemo i učestvujemo u redovnom životu sa time da se poklonimo tom lažnom religijskom sistemu, da na lažni način obožavamo Boga. Ako to ne uradite, vi niste primili žig i ne možete učestvovati u životu, kupovati, prodavati itd. itd. I meni padne jedna misao na pamet. Zamislite jednu sliku, da bismo pokazali zašto će Bog to da dozvoli, kad je Bog ljubav, kad je Bog dobar. Zamislite sad jednu sliku. Ja volim svoju ženu, ja sam se njoj zavetovao na vernost, volim je zbog nje same, ne zbog njenog izgleda, ovoga, onoga, nekih njenih realnih kvaliteta, jer mi smo ljudi ovakvi, onakvi, čas sam dobar, čas sam loš i tako dalje, uvijek ima boljih ljudi, jednostavno nisam je izabrao zbog nekih spoljašnjih karakteristika. Zbog nje, ljubav Božja me je na to navela, Bog mi je dao u srce ljubav prema njoj i ja nju volim. I sad dolazi jedna žena, ja sam na nekom mestu, najizgodnija na svetu, najlepša na svetu, i kaže, lezi sa mnom. A ja kažem, neću. Zašto nećeš, jer mi nešto fali? Ne, sasvim lepo izgledaš, ali ja pripadam drugoj ženi. Ja volim moju ženu i ne mogu takvu sramotu i takvo zlo naneti njenom srcu ni Bogu kome služim. Dakle, ja sam dao odgovor kao slobodno biće, neću. I sad zamislite tu ženu koja se možda i razgolitila. I ja neću da budem s njom, jer volim svoju ženu. A ona uzme pištolj, repetira ga i stavi mi na čelo. I kaže, ili lezi, ili umri. I sad, moj život je u smrtnoj opasnosti. Tako? Uplašen sam, vjerovatno kao i svaki živi čovjek, ono, trenutno susretnu sam sa nekom nezgodnom situacijom. Međutim, ja razmišljam, ja verujem Bogu, ja ljubim Boga, ja želim da mi žena veruje, želim da budem dostojan njenog poverenja, volim je, iako znam da ima lepših, možda realno i možda, ne znam, po svim nekim ljudskim karakteristikama boljih, ali ja volim moju ženu, njoj želim da budem veran do smrti. I ja toj osobi kažem, sećam se svih trenutaka koliko je žena se žrtvovala za mene, koliko ona mene voli, koliku ljubav je hrišćansku pokazala prema meni, kakvi smo mi prijatelji, kakav smo bračni par. Znači, ta zajednica je svetinja. I meni stoji pištolj na čelu, ja kažem, izvini, ali neću, pucaj. Da li bi čovjek u tim okolnostima imao neko opravdanje? Pa morao sam, ženo, je li tako? Ljudi bez tog opravdanja prekrše svoj bračni zavet.
A ovdje imaju opravdanje. Mnogi bi pali i rekli neću. Ali prava ljubav je da i kad vam o životu zavisi, ne uradite to. E, zato će Bog dozvoliti tu celu stvar na kraju. Kada bude izazvana naša vera na taj način da će i fizički život od toga da nam zavisi, tada će se pokazati prava vera i tada će se pokazati lepota slobode izbora i lepota ljubavi. Na nebu, u idealnim okolnostima, anđeli su, gdje nigde greha nije bilo, zbog te iste slobode pali. Ali zbog te iste slobode u đavolskom svetu, kakav će on biti na kraju, već je sada, ali tek će biti na samom kraju, u tom đavolskom svetu, uz korist ili korišćenje te iste slobode, verni Božji ljudi po cenu života, kada imaju izgovore da sagreše, pa moram da jedem, Bože, stavljen mi je pištolj na čelo. Ne, pucaj, ja želim da služim Bogu. Zašto? Zato što je njegova ljubav, njegova vernost, njegova žrtva toliko velika da ja ne mogu da zamislim da tome okrenem leđa iz bilo kakvih argumenata. I to je lepota spasenja. Prići Bogu iz ljubavi prema njemu i pokazati lepotu te ljubavi kada se na nju atakuje. I ono gore, pad prvih anđela, i ovo dole što se na kraju dešava, finale istorije planete Zemlje, bit će pokazatelj dve mogućnosti korišćenja slobode. Ja vjerujem da zbog ovog drugog momenta, tog sveta u koji će se ovo stanje sve pretvoriti i te odluke vernih Božjih ljudi iz ljubavi prema Bogu da ne učine greh, da se zbog toga neće više dešavati problem sa grehom u večnosti. Da, to si baš, eto, baš lijepo objasnio. I mnogo sam puta razmišljao naprijed dok sam čitao te neke istorijske izvore kako su apostoli bili ubijani i ranji hrišćani, baš to je situacija, pitanje koliko bi nas, eto, možda prvi pao kad bi mi tako neko kad bi mi zaprijetio nekim mučenjem ili u suštini, znači da tako nešto čovjek jedino može da izdrži kada je ispunjen Svetim Duhom, jednostavno da niko od nas sam po sebi nema jednostavno tu silu da se odupre grehu, to je jednostavno nemoguće, prevazilazi sve naše umne ili telesne kapacitete, tako da. Ja vidim po sebi da, verovatno svaki iskreni čovjek također to vidi, da mi možda telesno mislimo ja sam veran Bogu i bio bih veran Bogu, ali kad malo zaronite dublje vidite da smo mi svi isti kao Petar i da nema sile Svetog Duha i te usmjerenosti na Hrista, na tu žrtvu, na to trpljenje, na tu ljubav, svi ćemo se mi odreći kao Petar Isusa Hrista da bi sebe spasli. Zato smatram da je veoma važno u ovom vremenu koje je pred nama, pre nego što se ta finalna oluja sruči na zemlju, da ne budemo toliko usmjereni na zlo ovog sveta, jer ono napreduje i ono ide ka svom finalu, ka svom zrenju, to je Bog rekao, da se ne bavimo toliko agendom ljudi, zlih, Sotone, njegovih demona i onih koji su mu se predali, nego da se fokusiramo na tu božansku ljubav. Evo jednog stiha možda da podelim sa vama, svima koji ovo slušate i sam sa sobom, da se ohrabrimo iznova. Vidite jedan apostol koji je znao koliko je moćna ljubav Božja, koliko je moćna blagodat Božja kao motivator za život. Pogledajte šta je poželeo crkvi. Ja želim to vama, svima i sebi. Znači, u zlu koje nas okružuje, na izgled, u napretku sila tame i njihove agende, nas Bog poziva da usmerimo pažnju na čoveka sa Golgote, na gospodnje trpljenje, na dubinu Božje vernosti i ljubavi, koji je ostao veran svom zadatku i nije posustao samo da bi ti i ja bili izbavljeni. Kad na to usmerimo pažnju, tada dolazi do proslavljanja Božjeg imena i mi postajemo kao Stefan, prvomučenik, đakon Stefan koji je kamenovan i koji se moli za svoje neprijatelje. Postajemo kao apostol Pavle koji je bio spreman i poginuti za Hrista, od progonitelja postaje onaj koji gine za delo Hristovo. Postaćemo ljudi, jednostavno rečeno, koji će proslaviti Boga svojim karakterom. A gledajte kada će to biti jedino moguće. Apostol Pavle u drugoj Solunjanima, poslanici u trećoj glavi, jednu molitvu naglas izgovara, maltene, kao pozdrav crkvi u Solunu. A Gospod da upravi srca vaša na ljubav Božju i na trpljenje Hristovo. Na šta treba naš fokus da bude? Gdje mi treba da budemo fokusirani? Na Božju ljubav
i na Božje trpljenje. Kada vidimo tu ljubav i to trpljenje podneseno za nas, tada će nam greh postati sve više i više gadan. Čak i onaj najmanji, gordost u srcu, želja za najvišim mestima, želja da izbavimo sebe tek fizički da preživimo, sve će nam se ogaditi, a sila carstva Božjeg, ljubav, ta dobrota koja je najviša vrednost u tom carstvu će sve više i više da nas privlači. I to treba da bude fokus hrišćana u poslednje dane, a ne zlo. Da, to si... Ko što si ti u jednom, mislim da si to ti rekao u jednom intervju, kaže, danas se više priča o Bill Gatesu nego o Isusu Hristu. Pa nažalost, tako je realnost. Evo je... Ako smo pošteni. Da. Da priznamo. Da, evo je sad jedno pitanje za tebe. Eto, kad čitavamo otkrivenje vidimo, znači, pominju se Hristov drugi dolazak i Hristov treći dolazak, a sad između tada dolaska postoji onaj milenijum, eto, koji je predstavlja taj kamen spoticanja za mnoge hrišćane. Me sad zanima tvoje mišljenje, zašto je taj milenijum bitan? Eto, šta ćemo mi tamo raditi u toku tog milenijuma? Taj tekst se nalazi u 20. poglavlju otkrivenja, kada nam se jednostavno slika šta se sve dešava za tih 1000 godina. Pa ja mogu taksativno da pročitam, znači kada se Hristos drugi put bude vratio, kaže tekst, da će aždaja, stara zmija ili đavo biti svezana na 1000 godina i bačena u bezdan, zatvorena, zapečaćena će biti na njom, dok se ne navrši 1000 godina. Znači, Bog će Sotonu izolovati na 1000 godina. Ako se setimo Starog zaveta i Jom Kipura u Starom zavetu, tada je jedan jarac trebao da bude odvojen za Azazela, da sveštenik, prvo sveštenik stavi ruke na glavu Azazela, da ispovedi sve grehe narodne naroda koji se pokajao na glavu tog Azazela i kaže onda je neko trebao da uzme tog Azazela i da ga odvede u pustinju. To je aluzija na ovo, to je aluzija na Sotonu koji će biti svezan na 1000 godina. Šta se još dešava? Zanimljiva stvar. Znači, kada se Hristos drugi put bude pojavio, Biblija nam u Solunjanima, u Jovanu, na drugim mestima kaže pravednici umrli vaskrsavaju tada, oni koji su živi pravednici bivaju preobraženi, te dve grupe ljudi bivaju uzeta sa Gospodom na nebo i šta se dešava? Ova 20. glava otkrivenju kaže, a ostali mrtvaci, to su oni nepokajani, 5. stih u 20. glavi otkrivenja kaže, ostali mrtvaci ne oživeše dokle se ne svrši 1000 godina. Ovo je prvo vaskrsenje. Znači u Bibliji postoje dva vaskrsenja. Prvo vaskrsenje usleđuje kada Hristos dođe drugi put, uzme nas k sebi i odvede nas na nebo, gde ćemo provesti 1000 godina. Za to vreme, tih 1000 godina, mrtvi grešnici ne žive, oni spavaju u grobu i čekaju treći Hristov dolazak ili drugo vaskrsenje. Sad ćete vidjeti to u tekstu. Kaže, blažen je i svet onaj koji ima udela u prvom vaskrsenju, nad njim druga smrt nema oblasti, nego će biti sveštenici Bogu i Hristu i carovaće s njim 1000 godina. Znači, u milenijumu mi smo na nebu, oni koji su spaseni, sa Gospodom, i zanimljivo je, 1000 godina carujemo i obavljamo svešteničku službu. Da bismo razumeli zašto je ovo potrebno, moramo razumeti šta je suština plana spasenja. Suština plana spasenja nije samo da se čovek spasi. To jeste veoma važna stvar, jedna od najvažnijih, ali suština plana spasenja jeste da Bog izbavi ljude od greha, da ih spase od zla i laži o njemu samome, da im da večni život, ali i da čitav svemir uveri u to da je laž ono što je Sotona rekao, da je Bog nepravedan, da Bogu ne može iz ljubavi da se služi. Braćo i sestre hrišćani, mi trebamo da budemo svedoci na sudu svojim životom, svojom verom, svojim svedočanstvom o tome šta je Isus učinio za nas, Hristos, naš Gospod, Bog i Tvorac. Celom svemiru trebamo da budemo svedoci za to da je Bog pravedan, da je Bog istinit, jer nas je spaso na tako čudesan način. 1000 godina ćemo imati i da svedočimo drugim stvorenim bićima koji nisu pali u greh, koliko je velika Božija pravda i ljubav u našem životu koju smo doživeli, nas koji smo grešnici, koji smo pali. Mi ćemo jednostavno pričati tim stvorenim bićima o Bogu, anđelima,
i drugim stvorenim svetovima. Ali takođe u tih 1000 godina mi trebamo da se uverimo dodatno takođe u istinitost Božije pravde i suda, tako što ćemo možda pitati Boga, a zašto taj i taj dobar čovek nije ovde? A zašto ovaj gospode nije spasen? Onda će nam Bog pomoći da vidimo da je u životu tog čoveka Bog sve učinio da ga spase. Jer taj milenijum treba da rezultuje time da i nebo, ali i spaseni budu uvereni da je Bog sa svoje strane sve uradio. Mi danas jedni druge gledamo i delujemo jedni drugima pošteni, pravedni, dobri. Ja možda delujem nekome veoma fin, lepo pričam o Bibliji, ovo, ono, ali samo Bog zna šta se dešava u mom srcu. Ja mogu da prevarim vas, vi možete da prevarite mene. I puno puta smo se sigurno prevarili u životu. Videli smo nekog čoveka, neku ženu, vrlo fin i ono se ispostavi, ko zna šta stoji iza toga. Zato je potreban ovaj neposredni sud, neposredno zavirivanje u tajne misli i pomisli onih nama dojuče vidljivih samo spolja života. Da, pa zato eto, neko od apostola kaže, sad zaboravaju s ime, kaže, verujte braćo da ćemo i anđelima suditi. Tako je. Ne znam tačno koji... Pavle to kaže, mi ćemo anđelima suditi. Da. Znači, mi ćemo, pred nama će se u 1000 godina otvoriti knjige, istorije svih, pa i anđela. I mi ćemo zajedno s gospodom, kao oni koji su prošli kroz greh, koji su se ipak odlučili za Boga, trebati da presudimo. I zamislite kakav je to Bog. On želi da mi saučestvujemo u tome. On želi da čitav svemir, ali i mi takođe s ove zemlje, budemo uvereni u to da nema ni jedne trunke mrlje na njemu i njegovom karakteru. Ali samo želim da vidim do kraja, da ne ostane nedorečeno. Znači, 1000 godina, Sotona je svezan, mrtvi pravednici vaskrsnuti i sa gospodom uzeti na oblake zajedno sa živim pravednicima koji dočekaju drugi Hristov dolazak, ali mrtvi grešnici nepokajani i živi grešnici nepokajani kad dođe Isus Hristo će poginuti u momentu, a oni mrtvi neće vaskrsnuti. I ove dve grupe, stari proroci su rekli, ostaće ovi koji su živi, naravno, živi će ostati nesahranjeni. Sotona će na ovoj zemlji biti svezan, a to znači neće biti više nikog živog. Da, ne misle bukvalno da će biti nekim lancima svezan, nego jednostavno neće imati nikog da vara. Znači, biće... Jednostavno, Biblija je simbolična knjiga. Da. Simbolična knjiga, i to, odnosno otkrivenje. I to moramo razumeti u kontekstu kako je dato i kroz simbole koji su dati u otkrivenju. Recimo, otkrivenje govori o morima, velikim morima. Kaže, mora su narodi. Da, tako. E sad, šta se dešava? Kaže ovde, kad se svrši 1000 godina, šta se tad dešava? Pušta se Sotona iz tamnice svoje. Kako? Kaže, izaći će da vara narode po sva četiri kraja zemlje Goga i Magoga, da ih skupi na boj kojih je broj kao peska morskog. Koga to da vara kad su ljudi mrtvi? Očigledno da će biti vaskrsnuti grešnici nepokajani. I kaže, on izađe na širinu zemlje i opkoli grad svetih i grad ljubazni, siđe oganj s neba i pojede ih. Znači, sići će Jerusalim, to je treći Hristov dolazak, sići će nakon 1000 godina i kaže, bit će podignuti grešnici koji su nepokajani i đavo će po posljednji put da ih pokrene, da idu na grad. Zamislite to bezumlje. Umeđu vremenu oni će videti slavu Božiju i kaže tekst, svi će se pokloniti pred Bogom. Svi će se pokloniti i priznati da je Gospod Isus Hristos pravedan istini. I pored toga što će to priznati, koliko je bezumlje greh, oni će krenuti po posljednji put da pokušaju da osvoje taj grad i oni će propasti. Ovo kad pričam, setim se jedne priče kojom jedan stari sveštenik, koji je skoro 45 godina bio sveštenik i više u stvari, u 92. godini umro, u zapadnoj Srbiji je živeo, kaže on, kada se obratio kao mlad čovek i kada ga je dotakla istina o drugom Hristovom dolasku, da Isus mora doći drugi put, naš gospod, da okonča greh, i da treba da dođe, on je sa takvom srčanošću pričao ljudima u svome selu. I jedan čovek koji je bio sklon po određenom grešnom ponašanju, tuko ženu, bio je veoma nezgodne naravi, a inače iz rata sveže izašao, kada mu je on govorio o Hristovom drugom dolasku, to je toliko živo uticalo na njega, da se on onako izgubio i poverovao, zaista će to biti, vatreno je ovaj momak tada.
mladi iznosio, znate koji je komentar ovog čoveka bio? Kaže, čoveče, pa mi se moramo naoružati topovima da ga dočekamo. Ja mislio... Zamislite to, nepokajano srce. Ne, ja mislio ti sad pričaš, je sad kod nam gdje ćeš reći, a Ivan se obratio. Ne, čovek, zaista meni je to bilo isprva smešno kada mi je ovaj čovek stariji u svojim 90 godinama pričao, ali kaže, pogledaj koje to bezumlje. On i dalje želi da čini greh, on i dalje želi da se bori protiv pravde. On veruje intelektualno, čoveče, stvarno će Hristos da dođe. A ne kaže, pa da li je moguće da je sav ovaj život moj grešan, on dozvolio i pustio me da idem putem, pa kolika je milost Božja, daj da se slomim. Ne, nego on ostaje u grehu, ali razmišlja kako bi on mogao tog da ga skine od ozgo topovima. Da, to je ono što je zanimljivo. Kaže, čovek koga za života nije dotakla nezaslužena milost Božja, kaže, neće se promeniti, ostaje zauk u zemlji najpravednijoj i dalje će da čini zlo. Kad biste ga na nebo stavili, on bi tačno razmišljao kako da Hrista, koji je izvor dobrote i radosti, skine sa prestola. Pa eto, to je baš lepo piše Ellen White. Kaže, eto, ljudi su imali priliku jednom da ubiju Boga i tu priliku nisu propustili. Tako da, ono isto, šta je sa tu, eto, mi danas živimo koliko ima, skoro 7 milijardi ljudi na planeti, možda i više, sad nebitno. Ima mnogo onih koji misle, koji su, ja kažem, ateisti, ali su kao ono dobri, imaju sklonost ka pravdi, oni krive Boga za ovo što se dešava, ili su ono, razumeš, oni misle kao, pa kao je to Bog, vidi što je dopustio, koliko dece umire, ne znam koliko svaki dan ubistava, silovanja, pljački, krvoprolića, i onda kaže, Ellen White piše, to malo detaljnije objašnjava, kaže da jednostavno da je Bog pravedan, ali je Bog i ljubav i njemu je u interesu da sva stvorenja znaju da je sud pravedan i da nije Bog taj koji je izazvao zlo i da uopšte, znači da njegov plan nikad nije bio da planeta Zemlja ovako izgleda, znači to nikad nije zamislio, već da jednostavno da je to produkt slobodne volje i onda isto tu piše što je zanimljivo, kad Sotona bude okupio te ljude. Kaže, oni će se pokloniti Bogu, to je tačno, ali oni će se pokloniti iz straha od kazne. Oni neće ni jednog trenutka osjećati žaljenje zbog greha. I što je to ono što si rekao, znači njihovo srce ostaje nepokajano do samog kraja, tako da je i faktički taj, kao to isto ona lepo piše, prvi put je zemlja bila očišćena vodom od greha, drugi put će biti očišćena vatrom, tako da... Da. Znači, to je suština da mi shvatimo da zapravo s pogrešnom upotrebom slobode izbora se sve ovo dešava. Jednostavno, nije Bog kriv za neko ubistvo nekoga, jednostavno to je čovek u svojoj želji da se obogati, da opljačka nekoga uradio. Jedan slobodan čovek rešio da se obogati na račun tuđeg dobra i privatne svojine, ušao je, ubio dete u kući i izašao sa novcem. Pa nije Bog kriv za to. Kriv je greh, pogrešna upotreba slobode, volje i anđela na nebu, ali i danas ljudi koji sve to čine što čine. Da, eto, tvoje neko mišljenje, šta misliš, da li će se na obnovljenoj zemlji rađati deca, da li će dalje ljudi imati porodice kao danas? Pa ja iskreno nemam odgovor na to pitanje, vidim, to je jedno od pitanja koje mi nije u potpunosti jasno, jer ima argumenata i za i protiv. Zašto? Imate onaj tekst gde Gospod Isus Hristos kaže neće se ženiti ni udavati, nego će biti kao anđeli Božiji na nebu i jednostavno neće biti braka po toj logici, ali onda s druge strane imate argumente gde se pominju deca na obnovljenoj zemlji, gde se pominje kontekst braka, zapovesti su večne, u zapovestima imate ne čini preljubu, roditelje svoje poštuj i tako dalje i tako dalje. Tako da, iskreno ne znam, nisam sklon da po emocijama biram šta je istinito. Jednostavno imam jedan princip koji me život naučio, stariji vernici su me naučili, bolji poznavaoci Svetog pisma i možda bolji i veći hrišćani nego što sam ja, a to je da određene stvari koje su ti nejasne, a koje nisu toliko spasonosne, da li će biti ili neće biti. Sad da znamo da će biti ili neće biti, nećemo biti time veći nego što jesmo. Nećemo imati lakši put spasenja nego što sada imamo. Jednostavno, to je stvar koja nije toliko bitna. Ja sam je stavio u fioku kao trenutno stvar koju nisam razjasnio. Ne navaljujem da je razjasnim.
jednostavno ja se ne spasavam znanjem, nisam gnostik, pa da moram sve da znam da bih bio spasen. Jednostavno dovoljno je da znamo evanđelje i da ga prihvatimo i da ga živimo, a sve ostalo jednog dana Bog će nam objasniti. Znači, hajde da napravimo hijerarhiju važnosti pitanja u Bibliji i da ono što nam trenutno nije jasno ne navaljujemo da razjasnimo, nego da kažemo: Gospode, ako je tvoja volja, ti mi u svoje vreme pokaži. Ja jednostavno nemam odgovor na pitanje šta je istinito po tom pitanju, jer vidim argumente i za jedno i za drugo. Da, znam. Možda to malo više prevaže ova priča da će biti brak na nebu kod mene, ali jednostavno stavio sam to pod znak. Da, to je, eto, imamo ovaj dobar razlog zašto sam se to pitao. Mislim da je to Matej, ako se ne varam, taj stih gde kaže, nije ni bitno uglavnom da se neće, ali dobro, moramo da vidimo i kontekst. Pošto njega pitaju za onu ženu što je imala sedam... Kontekst tog stiha je preženjavanje i preudavanje. Da, tako znači, da... neće se preudavati i preženjavati, nego su anđeli Boži, jednostavno nisu skloni grehu. Da. Neće razmišljati na taj telesan ljudski način. Da, opet imamo s druge strane stihove, čim se Isaije i Jeremije, Ezehilja, gde se pominje da će se dete igrati iznad rupe zmije otrovnice. E sad opet, isto sam gledao Dog Bachelor, isto ima jedno jako lepo objašnjenje. Pošto isto ima tamo, valjda, ne znam, kad se opisuje Novi Jerusalim i kao da će deca trčati po ulicama, sad on kaže da postoji mogućnost da su to ona deca kada Isus dođe pa koja su živa, mislim imaju lupom godinu, dve, tri dana, i da će oni vjerojatno imati period svog duhovnog sazrevanja, da će rasti, da će se usavršavati, ali zašto sam se to pitao, ima... na primjer, opet pripadnici isto određenih verskih grupacija tvrde, na primjer, da ih čekaju tamo neke te device, i oni imaju jedan taj hedonistički pristup raju. I zato je jako bitno da razjasnimo zbog gledalaca šta Bog očekuje. Da na primjer, da Bog ne očekuje da mi njima, zašto? To sam vidio i kod naših vernika. Na primjer, pogotovo u selu ili tako negde, uradi ovo i ovo da bi ti Bog dao ovo, ako ne uradiš to i to, udarit će te grom, razumeš? Da ljudi imaju taj koncept služenja iz kao strah kazni ili iz neke dobiti, a da zapravo Bog to od nas ne očekuje, da Bog od nas očekuje, znači da mu mi služimo zato što nas fascinira njegov karakter, potpuno besplatno, znači čak i ako ništa ne bi dobili, da mu služimo jednostavno, zato je znači jako bitno da ljudi znaju da kažem da... Zamislite da u raju, u Jerusalimu zlatnom imate Hrista, vidljivog, dobrotu Božju, ishodište radosti, mira, sreće, pravednosti, svetlosti u svemiru. Izvor. I vi od njega usmerite pogled na zlatne ulice, dijamantske kuće. Mislim, apsurd. Ima jedan tekst u Bibliji, kaže: koga, Gospode, imam ja na nebu osim tebe. Znači, kao da hoće kaže, šta je moje najveće blago na nebu? Ti, kad je tako, kaže, bez tebe neću ništa na zemlji. Znači, neću brak bez tebe. Neću brak, a da ti ne budeš okosnica tog braka. Neću da jedem, a da ne doživim zahvalnost i radost i srce koje je zahvalno za to što prima. Želim da ti budeš svaki moment u mom životu. Jer prosto kroz njega hodam, mičem i jesam. Bog je najveća i najlepša stvar koja postoji u svemiru. Ja lično verujem da prema onom što Biblija kaže, da se anđeli čude, iščuđavaju nama ljudima što smo tako potpuno apatični prema Bogu. Želimo neke materijalne stvari, to što si pomenuo, ne znam, device u raju, ne znam koliko njih, hareme, grožđe koje je ne znam koliko veliko, a Bog nam je onako, pa dobro, on ide uzgred, znaš. Da, to tamo. On ide kao na akciju, sve ostalo dobijamo, on je kao na akciju. E, takvo hrišćanstvo ne može na nebo, takva vera ne može na nebo. Znači, Bog mora da bude ključan, a sve ostalo dolazi, pride. Jer je Bog suština našeg spasenja. Bog je istina, Bog je ljubav, Bog je pravda. Bez njega nema ničega, sa njim sve dobijamo u paketu. Da, kako isto ima onaj stih gde kaže: ko se mene zastidi, nije mene dostojan, a isto kaže, valjda, ko stavi svoju ženu na prvo mesto i tako nešto, znači da jednostavno nije Boga dostojan, Bog mu nije na prvo mesto. Zanima mi isto tvoje mišljenje, piše tamo da će u posljednja vremena, odnosno vremena koja mi sad, kada mi živimo,
da će biti kao u novo vreme. Pa eto, pa kako si ti taj stih doživeo, kako ti to objašnjavaš? Naša se, da li se to sad odnosi na, na porast nemorala, nasilja, na, na te neke klimatske promjene ili... Pa jednostavno trebamo da vidimo u Bibliji gdje se nalazi Noevo vreme, da iščitamo tekstove koji govore o Noevom vremenu i da vidimo koje su to karakteristike Noevog vremena bile i da vidimo da li se to dešava kod nas. Ako se setimo, tu nije jedna stvar, tu je više stvari. Imamo u to predpotopno vreme, Noevo vreme, mnogoženstvo. Znači, Lameh je prvi koji želi da prekrši taj Božji koncept braka, jedan čovjek i jedna žena, i kreće seksualnost i brak da izopačuje. Da li je danas brak izopačen? Apsolutno. Znači, toliko oskvrnjen da čak idemo u tom pravcu da se prizna za brak nešto što je apsurd. Znači, krši se sa normalnim principima normalnosti. Znači, zloupotrebljava se Božja sveta institucija zarad ljudske sebičnosti. Ljudi danas ulaze u brak radi interesa. Ljudi danas ulaze u brak i koriste određene stvari da spreče trudnoću, da ne dobiju decu. Znači, nešto što je stvoreno kao kolevka za uzgajanje novih bića, za uzdizanje bića koje će biti po Božjoj slici, na čijem vaspitanju treba da radimo i da porodica bude jedna slika Božjeg carstva u malom, ljudi krše tu prirodnost i pokušavaju da nemaju dece. Zato što sebičnost ne može da razume tu ideju da ja trebam nekome da se žrtvujem. Zanimljivo je, danas imate bilborde u Americi, možete da nađete to na internetu, gde kaže ono, maltene neka agencija i neka nevladina organizacija populariše ideju smanjenja ljudi u porodici. Na koji način? Kaže, planiranje porodice i na bilbordu jedno dete koje otac i majka drže i kaže, najbolje što možete da učinite za svoje prvorođeno dete jeste, kaže, da nemate drugorođeno. Jer navodno previše nas je na zemlji. Pazite koja sebičnost, kakvo bezumlje. To vam je bilo i u Noevo vreme. Jeđahu, pijahu i ženjahu se. Ne, prejedahu se, prepijahu se i preženjavahu se. Bog je stvorio hranu, Bog je stvorio blagodetne stvari za piće koje su zdrave, Bog je stvorio brak, čovjek će sve to da izopači. Jer se to dešava danas? Da. Ljudi idu na jednu dogodovštinu, najedu se, pa idu na drugu, pa ja sam doživio da umni ljudi povraćaju da bi mogli da idu da jedu na drugu gozbu. Znači, strašno. Ugledni ljudi u gradu. Imate situaciju da ljudi se bave genetskim inženjeringom, igraju se bogova, to su radili u Noevo vreme. Imate situaciju da su ljudi mrzeli delovanje Svetog Duha. Pogledajte ovaj tekst, šta kaže u vreme Noevo. Prva Mojsijeva 6. poglavlja, mislim da je treći stih. Samo da vidim. Evo ga. Kaže, a reče Gospod, neće se moj duh doveka preti sa ljudima jer su telo. Znači, Duh Sveti nam daje poticaj na dobro, naša ljudska priroda, to telo i krv o kojem smo pričali, vodi ka grehu. I umjesto da poslušamo glas Svetog Duha, mi ga odbacujemo i Bog kaže, pa neće moj duh uporno navaljivati. Doći će trenutak kada će se moj duh povući od ljudi, jer ga odbacuju. I šta se desilo? Evo stih. Kaže, Gospod je video nevaljatstvo ljudsko veliko na zemlji, da su sve misli srca njihovih svakda samo zle. Ponovit će se to. Duh Sveti radi na srcima ljudi da ih odvrati od greha. Ali ljudi uporno odbacuju taj glas, kao neprijateljski, kao onaj koji ih ugrožava. I šta će se desiti? Kaže Biblija, nastaće vremena jako zla, kakvih nikada nije bilo. Naravno, bit će nevolja, haosa, zemljotresa, ratova, ali najviše ta zla vremena će biti zla, jer će ljudi ostati bez uticaja duha koga su odbacili. Misli svakda samo zle. Zamislite kad su ljudi u Noevo vreme otimali jedan drugome ženu, ubijali ljude da bi oteli tuđu ženu. Taj Lameh kaže, ako me neko pipne, ima da ga ubijem. Za masnicu mladog momka ću da uhvatim da ubijem. Zamislite taj stepen satanizma, taj stepen đavolske orijentacije i ponašanja. Ne tone li naše društvo u tom pravcu? Znači, sve elemente koje smo pomenuli, sve elemente vi danas polako imate sve više i više izražene. A Bog nam je rekao,
u posljednje dane bit će kao u vreme Noevo. I mi treba da prihvatimo to, da kad vidimo da se to dešava, da jednostavno kažemo: Bože, ti si veliki. Neki poziv sam. Kada vidimo to što se dešava danas u svetu i kada vidimo neverovatnu sličnost sa tim vremenom, mi ćemo vidjeti da je Božja reč istinita i onda ćemo imati poverenja u sve ono što nam On govori, jer On je nelažan Bog. A tu postoji jedna vrlo važna stvar. Kao što je u Noevo vreme postojao Noe, koji je propovedao Božjoj pravednosti i pozivao ljude da se spasu od uništenja koje je išlo. I ti i ja, ako smo pravi hrišćani, trebamo da budemo oni koji će tu poruku o bliskom kraju ovog i ovakvog sveta, ovog i ovakvog Noevog vremena, da mi treba zapravo da najavljujemo to i da radimo na tome da u barku spasenja uđe što više ljudi da se pokaju pred dobrotom Božjom o kojoj ćemo i mi govoriti. Bog je dobar i ništa osim dobrote Božje ne može da nas dovede na pokajanje. 120 godina milosti su ljudi u Noevo vreme imali da se obrate. Oni koji su to vreme milosti zloupotrebili kao rugači da se rugaju pravedniku Božjem noju, završili su u dubinama morskim. Takođe, oni koji se budu rugali poruci Biblije, posljednjoj poruci milosti koju Bog šalje preko svog naroda ovoj zemlji, ljudima ovog sveta, će završiti, nažalost, u večnoj propasti. A Bog to ne želi. Evo, Nemanja, imaš li ti neku poruku za kraj ovog dela našim gledaocima? O čemu smo pričali? Pa da, hajde da pomognemo Bogu da nas spase. Možda malo paradoksalno, ali Bog već radi na mom i tvom spasenju. Bog već Svetim Duhom radi na tome da ne budu naši brakovi kao u vreme Noevo. Bog radi na tome da naše misli, sadržaj misli ne bude svakda samo zao. Bog radi na tome da mi budemo osetljivi ljudi, empatični, puni samokontrole, a ne kao lameh. Bog je aktivan danas u spasenju mene i tebe, ali mi smo ti koji mogu najviše da mu zasmetaju. Hajde da mu ne smetamo, hajde da se okrenemo ka njemu, ka njegovoj ljubavi savršenoj, ka njegovom trpljenju koje vidimo u životu Isusa Hrista i da dozvolimo Božoj dobroti da nas promeni i navede na pokajanje iz srca. Ne zbog intelektualnog shvatanja bit će kraj, bit će uništenje zemlje, a srce ne obraćeno. Ne, nego da nas Božja dobrota dovede u pokajanje. Kada se to desi, naša savest očišćena, naše srce puno dobrih misli, čak i za prijatelje, nije li tada na neki način već počeo raj u našoj duši? Hajde da dozvolimo Bogu da pustinju, kakva je možda sada naša duša, naše srce, naš duh, da Bog sada nanovo stvori rajsko naselje, rajski vrt i da između ova dva uha unutar ove glave već bude carstvo Božije. Jedino ako se to desi sa nama, mi ćemo moći da budemo ambasadori dobra i da druge ljude pozivamo u spasenje. Bez obzira koliko se ljudi rugalo ovim stvarima, istini, jednostavnosti istine, hajde da čvrsto stanemo na stranu istine kako bi se Bog proslavio i iskreni ljudi došli ka Bogu i njegovoj svetlosti koja obasjava put koji vodi u večni dom, u očevi dom koji On spremio za nas. Jednostavno, predajmo se Bogu. To je najvažniji, najlepši zadatak koji mi možemo imati u ovom životu. Evo, dragi gledalci, nastavite da pratite kanal Riznica blagodati, a tebi, Nemanja, puno hvala na izvanom vremenu. Hvala i tebi.